ljudi, danas ćemo snimati isprobavanje slatkiša, prvi deo. Ovo je novi serijal na mom kanalu i započinjemo ga danas. Kako da proslavimo to? Ah da! Aha! Eto ga! Prvo isprobavanje slatkiša na ovom kanalu je padaju konfete. Ok, pa hajde da počnemo da ne dužimo mnogo. Sam kao jastrštajn. Ok, za ovu epizodu sam izabrao jedan slatkiš koji sam kupio. To je dobro. Mislim da je iz Austrije. Ili Italije. Finker, vidite kako piše. Probao sam valjda neke proizvode odatle. Jednu čokoladu sa lešnicima i ona iz Austrije. Balans, bela čokolada. Znači, probao sam ovakvu crnu sa lešnicima i bijela je mnogo dobra. Na mom kanalu, jednom drugom, ali njega sam ispisao. I vidite kao ima nanutu. I tu je logo, vidite, to im je, pa lepo im je urađen logo. Ovo možda ono kao, vidite to tu. To je ona kao žito. Woods, Kerfeed, Cocoa, kakao ima. Ne znam baš austrijski. Moj brat je iz Austrije. I uvijek valja. Ima kao Milka ovdje pozadi da se otvara. I naravno ocenjujem od 1 do 10. Brate. Brate. Ovo miriše kao Milka. Au. Ovo je kao Milka, vidi. Kao Milka. I na njoj piše logo. Brate, ovo lepo miriše. Ovakva je iznutra. Vidite? Nema ništa. Za sad lepo miriše. Ne znam sad. Mislim da je ko Milka. Ona je kao Milka. Pa da. Kao Milka je. Ima aromu. Ima neku aromu toga. I puno mleka. Da. Ja mislim da ima puno više mleka nego Milka. Probajte ako idete negdje kroz Austriju. Probajte. Baš je fina. Ova čokolada je fina. Baš je fina.
Vidite, mogu i da zalepim kao da... Evo. Kao da ništa nisam jeo, vidite. Vidite tu. To je zalepljeno sad. Evo vidite. Zalepljeno. Kao da nisam... Kao da nisam jeo. Pa, ja vam preporučujem ovu čokoladu. Ima je u Srbiji. Čekaj. Ovo je iz Austrije. Možda. Ovo je iz Italije, valjda. Iz Italije. Ja preporučujem. Onaj Tesla Gaming je sada u Italiji, pa možda nađe negdje u prodavnicama pa je kupi. Napišite mu, ako ga znate, u epizodi drugoj isprobavanja slatkića napišite mu pogledajte, naravno reklamirajte se vi i napišite da posjeti moj kanal ako hoćete i da kupi ovu čokoladu. Da posjeti moj kanal da bi video da kupi ovu čokoladu. Ako hoćete, ja ne treba mu reći, on će možda naći. Preporučujem ovu čokoladu. Znači, ovo je najbolja čokolada koju sam probao. Znači, lepše od Mirke, imam bolji ukus. Ima ukus, aromu tu bolju. Tako da, to bi bilo to za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj. Pauza. Tako da to bi bilo to. Vidimo se!